nećeš. Ništa dobro. Šta treba da predstavlja? Pa... glave konja. Prvo beži. Pa ne možeš skloni mi ovo staviš da ima nešto. Pa ne možeš tu da staviš jer viš da ima. Šta si opet govorila? Možda je neko nasljedstvo. Nasljedstvo? Još jedno, pardon. Mirno, Đukić. Te kako tako propadne. Dobre, Svetlana, šta je to već poludela? Izvinite, kolege, molim. Da gledaš, ajde pomeri se tamo. Tražimo... Mirnu Đukić, rođena u Beogradu, Dajčić. Borisavljević. Jesam. Prekršili ste pravila mreže, neko vas je prijavio. To pa nema druga posla. Znate šta, dozvolite vi to meni, evo, mogu ja to da premostim. Idemo na proksi. Ne idem ja nigde. Evo ga. Izvolite. Sad radi. Stvarno radim. Rekao sam vam već, ja sam Vlajko Mujić i ja sam sad u svom stanu. A ti si taj što nam otimaš krov na glavu. Repište, ne repište. Da, stanovništvo broji 78.562 čovjeka, od toga na prošlim izborima za vlast glasalo 56,8%. Smogilo i kraj, pić. Malo preterujete, gospođe. Pa celek je baš lep. A i vinograd je da vam treba. Gospođo, ali ja ništa nisam zapio. Ovo je stanje moj. Ja sam ga nasledio od dete. Pa uz dužno poštovanje, gospodine. Vlajko. Znate šta tako je? Uz dužno poštovanje, gospodine Vlajko, i ja sam ovaj stan nasledila od dete. Kažem ti da me zavole, neću u tome da učestvujem. Nije učestvujem. Majka mi je cele 90. pištala i lupala u šerpe, pa misle da je to bila revolucija. Ovo je prokleta zemlja. Prokleti su ljudi. Nikad ovde neće biti ništa. Dobar dan, majka! Ovo je moje dete. Ne zna srpski, naučit će. Ne mogu sve sam. Ajde ovdje. Ajde, sedite. Sedite. Sa našom malom... Može, ajde, interluma. Ovo je moj Fili. Vidi Bobi. To je vaša žena. Ona zna za vas. Sav život prođe ko tren i ljubav i mladost i žal.